Не знаю, че пена. Чеки. Е, мислам да сам попила 4 или 5 коктела, нисам сигурна. Ал 4 или 5. От кога е цвеће? Куку. Ти се можеш да знаш, јел? Кога е цвеће? Па не знам, нија тачно. Кога е цвеће? От две особе различни се добре. Две особе различни? Да. Da, dvije različite osobe. A meni priča neće trojku vamo tamo. Pa neće stalo. Ajde, ne se stari. Ne znam koga se dobila cveće. Kako ne znaš? Odakle ti cveće? Pa dobila od dvije različite osobe, ali ne znam kako se zovu, ne znam ko su. Nađi ko su da im je malo mater, bre. Pa mogu da je u devojku. A ti? Šta ja? Uzimaš cveće, boste da gorbe. Kupi ti lijepo cveće, što ne bi uzela? Pa ja da uzem cveće od neke ribe, ti bi meni oči iskopala. A što bi tebi neka riba dala cveće? Jer cveće puši kurac. Nisu ovi tebi dali cveće jer ti lepa. Nego roći te jebu. Nema da ti oči iskopam. Pa nije tako. Šta? Jer su ti dali cveće jer si lepa ili roći te jebu? Pa ne znam, ja ne interesuje me. Kaži, neću cveće od tebe, bre, štakore mrtve! Djevojke su mi dali cveće, ajde iz koje rade. Djevojke? Da, dvije djevojke rade. Što ti nisi povala kući? Šta ću da ti stopam? Jeli! Alo, beži, pijaduro, alo, alo, bre! Alkoholičarko! Šta je? Šta je? Ajde, bre, šta mu radim? Neću. Opa!